Poštovani gledalci, ja sam Sanja Kalinić, a kao što znate, vi pratite emisiju Svašta za ljubav. Emisiju u kojoj spajamo ljude i zarađujemo na njihovoj nesreći. Trenutno se nalazimo u Nišu, nas je pozvao Dragan i njega čekamo svakog trenutka da nam ispriča svoju priču. Idemo. Sada će nam Dragan ispričati svoju priču. Eno ga, on stoji tamo. Dođi, Dragane! Pa dođi! Zašto stoji tamo? Dođi! Jebate, kakav čovjek... Doveš tu ja njega. Osvećiš tamo, da snimamo. Dragane. Zdravo. Dragane, smiri se. Dragane, mi snimamo emisiju. Dakle, zdravo, Dragane. Zdravo. Kao što sam rekla, mi smo došli evo danas ovde kod tebe da nam ti ispričaš svoju priču. O čemu se radi? Ima jedna devojčica. Kako se ona zove? Milica. Milica. Ja, pa lepo ime. Ništa. Lepo ime. Da, lepo ime. Dakle, Dragane, hoćeš nam ispričati ili se to desilo između vas i zašto si ti nas u stvari pozvao? Ona mi se sviđa. 100%. Okej. Reci nam sada, da li postoji nešto što se nije desilo između vas ili ti želiš da ovo bude prvi kontakt sa njom? Da bude prvi kontakt. Da. Okej. Znači ovako. Mi sada idemo kod Milice da joj priredimo jedno iznenađenje, a u Draganovo ime reći ćemo joj samo svašta za ljubav. Idemo. Evo, nalazimo se ispred Miličine zgrade. Dragane, da li si uzbuđen? Mnogo. Idemo unutra. E pa, napunko smo ispred njenog stana. Da li si ti spreman? Spreman sam. Okej, mi sada vidimo da li je ona tu. Čekat ćemo par sekundi da vidimo da li će ona otvoriti vrata. Polako da svi... Ćao. Bravo. Da li si ti Milica? Da. Ovo je emisija Svašta za ljubav. Da li poznajete ovu dječka ovde? Ne. Koji bolan čoveč.